Korane, dobar dan. Dobar dan. Možda sam subjektivan, ali moja neka procena da u ovom trenutku ne postoji u Pirotu lepše mesto od ovoga ovde. Makar za ovu dečicu od 6 do 8 godina. Svaka čast na ovom poduhvatu. Drago mi je što ste došli, vi uvek ispoštujete svaku manifestaciju. Ja vam se zahvaljujem u ime fudbalskog kluba Gimnazijalac. Omladinski jeste idealno mesto za trening, ima slačionice, dobra je mekana tartan staza, tu je i park gimnazije koji u nevrelim danima možda se trenira. Tartan stazica takođe, pesak koji može za ravne tabane, za koordinaciju, tako da mislim da za taj uzrast od 6 do 8 godina, upravo kao što ste rekli, omladinski stadion jeste idealno mesto. Vi ste čovjek koji godinama okuplja decu, Gimnazijalac je afirmisan pre svega kao jedno sportsko društvo, kao klub koji pre svega radi sa mlađim kategorijama. I ovaj koncept može da posluži radničkom. Dakle, vi sada sejete to fudbalsko seme. Mi imamo, sad smo potpisali poslovno-tehničku saradnju sa radničkim, da njihovi igrači, evo kao bi Darko Vasić, Miloš Spasić treba da dođe i da budu demonstratori. Odlično, tako da dolazi njihovi treneri i da zajedno sa njima radimo, pravimo program rada, jer naši dečaci idu u njihovim selekcijama. Da. Za taj uzrast nam je najbitnije da dođu, da se družimo, da zavole sport i da se uključe u sport, u fudbal, u bilo koji od nekih pirotskih klubova. Ja verujem, s obzirom da je ovo prvi dan i prvi trening, evo pogledajte, tu ima sigurno oko 20-ak dece. Narednih dana kad budu videli ovo i roditelji čuli, pogledajte koliko roditelja tamo ima, da će ih još biti. To je u stvari ta pobeda. Deca od malena, da tako kažem, učiti da budu u sportu i da vole sport. Nema zdravije i nema lepšeg. Jeste, da vole, da se igraju, da steknu nove drugare, da ponesu lepe uspomene s ove škole sporta, da se socijalizuju, poboljšaju motoriku, koordinaciju i mi radimo ove bazične elemente fudbala. Najosnovnije. Azbuka. Tako je, azbuka. Evo tu smo doneli visiću loptu, prepolice, merdevine i gledamo da budu što u manjim grupama, da bi dečaci imali češći kontakt sa loptom. Da. I da se tu sa njom druže, da je zavole, da postanu prosto prijatelji sa... Još malo pa će školska godina, još malo pa će hladnije vreme. Pretpostavljam da nećete decu napuštiti i da ćete ih i dalje čuvati, da tako kažem. Mi svaki lep dan koristimo da ovde treniramo, koristit ćemo mini pitch pored hale. Da. Pored bazena. Da? U zimskim mesecima koristimo pedagošku salu i Vukaradžić, koje su vrlo dobre sale, tople sale, idealne za trening, za taj uzrast. Danas je počeo trening u 18 časova. Roditelji koji budu čuli, deca od 6 do 8 godina, sutra je trening? Sljedeći trening je u subotu u 8.30 ujutro na mini pitch terenu pored bazena. Da. I onda sljedeće nedelje prelazimo na redovne termine, ponedeljak, sreda, petak od 18 časova ovde na omladinskom stadionu. Sve dok bude lepo vreme. Sve dok bude lepo vreme. Pozivamo slobodno roditelje da dovedu dečake, da se družimo bez nekog opterećenja, kroz igru, kroz zabavu. Ponovo ponavljam, da zavole sport i da ostanu u sportu, to bi nam bila najveća pobjeda. To je najlepša poruka. A i pravo da vam kažem, i roditeljima je lepo tamo, na svežem vazduhu, jeste. Nisu kući, ne gledaju televiziju, ne pale cigarete, već su ovde da uživaju gledajući svoju decu. Tako je, bitno je da su i roditelji aktivni, pored parka gimnazije mogu da prošetaju, da. Dečaci isto da steknu naviku redovnog treniranja, da se svi zajedno družimo i da uživamo u sportu. Gorane, svaka čast, čuvajte decu. Hvala na podršci.